Sam uzeo loptu malu i ona mi je išla u ovu napolje. I čovjek mi je rekao da ne izlazim, ali je u kafanu tamo skroz tamo skroz negde kod Kikavanje. U kafanu je u gradu, zato idem na veliku stvar. Da se zadržava ovaj video. Je došao jedan popis, a sada piše uzmi dve lopte, malu i gumenu. Ovo je gumena i ova mala mi je rekao i da je vezinukaška. Aj kako će ali samo 10. Samo 10. Jedan. Evo još malo se završava. Ugradit ću jednu bombu. Vedete, podesi mi ručak. A gdje moj telefon? Tu je. Ne mogu uzeti? Može. Kako je voda? Eno ja nama napravim.